biti glup. O, kako je lepo biti glup. Stoka ume da nervira, gutaj šta bi se servira. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Bolje mozak sakrivati, pa čutati i plivati. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Mani glavu, pasi travu, glupci nisi ti u pravo. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Baš te boli stati rade, ko te laže, ko te krade. O, kako je lepo biti glup. Ne bavi se politikom, spavaj, radi, čuti, jedi. I ne veruj više nikom. Lezi dice, ustaj, sedi. Lezi dice, ustaj, sedi. Ko sad gori ispod šlema, valjamo se po prašini. Niko od nas pojma nema, da smo davno u mašini, da smo davno u mašini. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Kude se vi danas ste, Pantike? A tu sam u WC-u. Je li ovo vaš izveštaj? Da vidim. Jeste moj. Sledeći put izveštaje da pišete spisaću, a ne sšivaću mašinu. To majku ti hoštaplersku. To je hitno, Pantiću. Mi kasnimo, Pantiću. Kuda ćete? Da prepišem. Ali spisaću. A ne sšivaću mašinu, Pantiću. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Mani glavu, pasi pravu, glupci nisi ti u pravu. Pantiću, seranja. Dobar dan. Evo ti slavina što si tražila. Hleb, prašak, puter, sapun, naftalin, krpa za sudove i meso. Pa znaš, sve u istu kesu, crni, mito. Pa pogledaj, ovaj hleb ima da miriše na sapun, puter na prašak, a sve ima da smrdi na naftalin. A gde ti vidiš ovde meso? Ja vidim ovde samo koske. Pa mama, ti si govorila da možeš bez mesa, ali ne možeš bez cigareta. Ja mogu bez koske, ali bez cigareta ne mogu. E, nema cigarete do prvog. Pogledaj šta sam, ponao sam bre 100.000, vidiš šta mi je ostalo. Pa ti, sine, ne umeš ni da pazariš. Ja nekada kad sam odlazila na pijac, ponesem stotku, kupim prase, kupus, teglu, meclu, vratim se fijakerom i još mi ostane za cigarete. Mama, ta pijaca je otišla u Božiju mater. Kako otišla? Pa na tom istom fijakeru u Božiju mater. More, kako je krenulo, svi ćemo u taj fijaker, pa u Božiju mater. Ko je opet unutra? Mira! Šta radi unutra? Plače. Plač. Pa dosta, bre, tamo narode, ne mogu da radimo od vas, drhte mi ruke. Jel čuješ onog astronoma? Tresu mu se ruke, a još uvek studira. Kakvog oca ima, nije ni čudo. Vidi, vidi, molim, pa opet si zabrljo. Kog đavola si kupio, Slavin? A šta je trebalo da kupim? Crevo za veš mašinu. Ko to kaže? Ja kažem. Ja stalno govorim, ali ti sediš na ušima. Branko, jel ti znaš šta je trebalo da kupim? Paus papir. Paus papir. Jeste. Lepo sam ti rekao 10 puta. Cirkle,
flomastere, paus papir, sve mi to treba, brate. Sido! E? Rodila si idiota. Na koga misliš? Na Branka, Miru ili Acu? Na Branka. Pa paus papir, bre, nemam čele na čemu da kopiram. Šta da radim s ovom fotrolom, a? Da sviram u nju, jel? Nemamo ni toalet papir. Tvoj tata kupuje papiriće za sportsku prognozu. Baš njega briga čime ja da se brišem. Evo ti, pa se obriši. Spola rolne. A kad dobije na toj njegovoj sportskoj prognozi, kupit će valjda i drugu rolnu. Šta je? Šta cmiriš? Šta cmiriš? Ništa, hoću da pošizim. Da pošiziš? Sido, šta je? Opet je izvisila. Osmi konkurs za godinu dana. A ti si, ćerko, izgleda sasvim pošizala. Pa dobro, trebaju li ovoj zemlji pravnici ili ne? Uskoro će svaki Jugosloven da ima svog pravnika. Kako svog? Kao što u Americi svako ima svog psihijatra. Tebi će izgleda trebati jedan i drugi. Primaju samo muškarce, meni kažu da se uda. Pa ja sam ti govorio da se udaš, onom Klipanu sam govorio da diplomira, ali vi ste izgleda to pobrkali. Šta hoćeš od mene? Cigle. Kakve cigle? 2-3 miliona. Ne vredi više ni diploma, ni šminka, tata, bez 2-3 cigle, ništa. Danas se radno mesto kupuje ako nisi znao. Sido. Šta je? Ti si izgleda rodila 2 idiota. Dok su bili mali, dok nisu znali da govore, sve sam ih razumeo. Sad priča je, ja ih ništa ne razumem. Ništa ih ne razumem. Da se javiše Pantić, ale. Valjda se prvo kaže dobar dan, a drugo kom je Pancu? Mom razrednom. Zašto ja da se ja? Kaže da se mene nagledao. Hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete jo? Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje sam. Šta si opet uradio? Nisam prijavio onu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto da je prijavio ako je bila prisutna? A zato što ona je rekla da je odsutna. Ona rekla? Da, ta Dačićeva. I sad Japanac hoće da vidi mene, jel? Jeste, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si 3 idiota. Svi troje su idioti. Ja bih rekla da sam se za idiota udala. Ovoliki broj idiota na ovako malom prostoru, to, Boga mi, neće da izađe na najbolje. Pantić Dimitrije. Pantić Dimitrije. A šta je sad ovo? Gdje mi je plata? Na kraju. Ovo? A gdje je ostalo? Pa kud mi se, ženo, dede, moj lični dohodak? Imate, druže, sve zapisano. Svi odbici su na traci. Kredit, dobro, još jedan kredit, dobro. Ovo je sindikat, dobro. Poplove, zemlje, to je dobro. Samo doprinos, dobro. Šta je sad dobro? Kako je ovo da izvinete za jebanci od 70.000? To vi vidite sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem? Da, sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem. Pitaj druga Pajkovića, sad ćemo da pitamo druga Pajkovića. Druže Pajkoviću, šta je ovo? 7 zakašnjenja od 12 minuta i jedno od sati. Od sat, i to košta 70.000, ne? Polako. Jao, 70.000. Bre, Pajkoviću, pa znaš da si ti gori od klizišta, poplove i zemlje tresa zajedno? Samo ti vređaj, Pantiću, ja sam već oguglao. Pa vidim ja da si ti oguglao. Morat ću ja da okrenem list, Pajkoviću. Da počnem da bijem. Da čutim i da bijem, bre. Pa ti vidiš da je traka sve duža, a kad dođem do kraja ništa, bre, Pajkoviću. A cene skaču, Pajkoviću. Pa to može tako, Pajkoviću? Ne može, zato izoštravamo pitanje radne discipline. Se izoštrava. On dođe na vreme, pa posle rešava ukrštene reči. A žene, mjesto da rade, po kancelarijama laprdaju.
Direktor zna se, u podne dolazi na posao. 820.000. Puh! Za to da radim. Pa ja sam brevo odradio još u prošli četvrtak, prema tome ja sam slobodan i sad mogu da popunjavam sportsku prognozu. A za njihovu produktivnost, pravo da vam kažem, stoli me Bojkom. Jer od plate, prijatelji moji, nema fajde, je li tako? Tako je. Hajde, sa 820.000, dokle ja mogu da doguram u mesecu? Do 10. u vrh glave. A od 10. do 1. šta vi mislite, koliko je meni potrebno? Pojma ne. Pa nemam ni ja pojma, ali jedno dve i po cigle. Bez toga ne vredi pričati. Pa da zaokružimo na 3. Ma šta ima da zaokrugljujem? I gde bre ja da nađem tolike pare? A evo, vidiš, evo, ovde mi je plafon, 9 pogodaka, znaš. Ovde doguram do 9 pogodaka i tu zaribam. I ko meni da da 3 cigle? Ja. Vi? Mada mislim da je i 2 dovoljno, ali ako vi kažete 3, da se ne pogađa. Izvinite, ko ste vi uopšte? Nedeljković. Oliver Nedeljković. A, kako ste ušli ovam? Ja? Kroz vrat. A što vi meni da date te cigle? Pa zato što imam. Vratio sam se iz Nemačke, imam para, ali nemam posao. Razumete? A tako? Vi znači hoćete da ja vama dam posao? Ma ni govora, molim vas. Samo da ne kočite. Čujem da se zalažete za nekog Jovića. Pa molim vas, pa taj nema ni kučeta, ni mačeta. A ja sam čovjek koji već mora da misli na penziju. A šta vi mislite, da ja vredim samo te 3 bedne cigle? A više ne dolazi u obzir. A izvinite, ima i drugih članova komisije. Ima i drugih članova komisije, molim vas. Razmislite. Vi nemate para, ja nemam posla. Da se razumemo. I zapamtite. Nedeljković. Oliver Nedeljković. Dogovoreno. Sačekajte, panite. Alo? Šajte na telefon. Slušajte, već sam rekao u vezi toga, ukoliko ne uzmete ove naše ventilatore, nema kafe. Nema, samo vezano. Ne morate više da sarađujete. Ne mora. Ima ko hoće. Ima ko hoće. Kaži, panite. Nedeljković Oliver, zapamtite to ime. A šta je s njim? Taj ne sme da prođe. Šta ne sme da prođe? Pa, konkurisao je za ono jedno mesto. Zapamtite dobro, Šojiću, taj ne sme da prođe. A zbog porođenog? Kako porođe? Pa će ne dobije bebu. Oliver Šojiću, pa to je muškarac, kakva beba, kako porođe. Pa zašto onda da ne prođe? Zato što mi je ponudio mito. Šta kažete? Došao pravo u moju kancelariju. Mm-hmm. Puši i nudi. Koliko nudi? 3 cigle. 3 miliona, Šojiću, zamislite. Zamislite. Kaže da ima para koliko hoćete. Kud baš vas da nađe? I još kaže da sam ja najviše zacepio. Od koga najviše? Pa od ostalih članova komisije. Kako se zove ovaj? Nedeljković Oliver. Oliver. Pa dobro, je li ostavio on neki telefon, neku ceduljče, neku malu akontaciju? Ništa. Izgubio se dok sam se ja osvestio. Izvukao se, da izvinete, kao puvanjak iz gaće. Dobro, Pantiću, što ste me obavestili. Ja sam smatrao da mi je to dužnost. Pravilno. Važno je, Pantiću, da ste vi čisti. Miran san, to je najvažnije u životu.
Najviše povodaka bilo je u Maksimiru, u Zagrebu, na utakmici Dinamo budućne. Vreme ti lopove koji voliš da kradeš slatke sitnice za svoj spisak. Zabeleži i to. Kaže da sam uveno, kaže da sam tuž. Kaže da su mi bogatstvo i zdravlje mimo išli. Čut! Kaže da sam ostario, ali dodaj. Jenny me poljubila. Ko je Jenny? Jenny Kistin. Branko! Šta hoće ovaj? Hoće da me dekoncentriše, da ošinem na ispitu i načisto da riknem, bre. Ajde da se jede! Čekaj, šta radiš? Maknite tvoje bedne listiće. Bedne. Do sad imam 9 pogodaka, ako te interesuje. Ne interesuje me tvojih večitih 9 pogodaka. Kad budeš imao 13, onda mi se javi. Evo ti sada potpišeš posljednji ukor ova mangupu. Daj Bože da je posljednji. Posljednji, ali pred isključenje. Šta si to uradio, Barabo? Isplazio se razrednom starešom. Hvala ti, bre. Nisam se isplazio, već mi ispo jezik. A u Vinkovcima na utakmici Dinamo Hajduka i Žitomica. Sve glavne vedete utakmice što se tiče Sulejmana Halilovića. Čini mi se da je i Vinkovačka prima balerina postala danas bez super benzina. Ne igra onako kako smo očekivali. I u glavnoj ulozi su prije svega bili braća Lušići koji su neki se... Dolazi joj neko da naplati vodu. Baš me briga. Vodu ne mogu da mi seku kao struju. Doći će opet. Mamo, ako taj gangster ponovo dođe, izbaci ga napolje. Na stadionu na Karaburmi utakmica je pirata. Najpre su gosti poveli sa 1-0, strelac je bio Amršek iz 11-terca, da bi Majstorović izjednačio rezultat. OFK Beograd Olimpija, nerešeno 1-1. OFK Olimpija 1-1, 1-1, 0 znači 0, imam 0, 0-rica, imam 10 pogodaka, 10 pogodaka! Branko, šta se dobija sa 10 pogodaka? Pohvalnica, bakice. A? Pohvalnica, bakice. Pohvalnica? A pare? Pare? Tek sa 12, bako. 10 pogodaka, ljudi, jeste li svesni? 10 pogodaka, a još 3 utakmice se igraju. A je tebi jasno da imaš sina kome ispada jezik? Kako se to dogodilo? Odgovaraj, već, si šokiran, kako ti ispao jezik? Dok sam odgovarao engleski. Jo, meni će da ispadne dok te gledam. Dok potpisujem jedan od tvojih ukora, ima samo da me ošine, da isplazim jezika, i da opandrknem ovde opatost pred svima. Sarajevo. Vidi ga, polo mi se zapišljivi 10 pogodaka. Sarajevo. Kec, uleteo kec. 11 pogodaka. Hoćeš li ti da ručamo ili nećeš? Ma kakav ruča, kakvi batrači. Koliko je to para, Branko? Sića, bako. I to ako nema nikog sa 13. E pa onda da ručamo. E, Bože, s kim ja živim? 3-2 je opet neobičajen pogodak. Eno i njemu ispada jezik. Samo ti svoj uruci. Kecu Nišu, ljudi, kecu Nišu, 12! Imam 12 pogodaka! A sa 12, taco, koliko para? Nikad se ne zna, bako, možda dosta da kapne. Pa tišina tamo! Još igru Tuzli, imam šansu za 13, Branko, 13! A daj da vidim, čao. Još 8 minuta. Ako uvaljaju go, imat će 13 komada. Ma da li je moguće? A šta to znači, sinko? A? Šta će onda da bude? Onda će bakice da ga lupi infarkt. Aco, jel može ovo govno jače? Ne može. Slušaj, ja više nemam živaca. Ti slušaj pa mi javi. Gol! Gol! Ne, stativa. Ja, Bože, ti majku. Pa govori šta kaže, govori bre, šta kaže! Kaže, nikad briga, nikad stres, pite samo Kraš Ekspres. Ja ću biti u kupatilo, ti mi javi. Malo sutra. Ma ćale, smiri se, otkazat će ti čuka, dosta ti je 12. Ma nije dosta, nije dosta. Sa 12 pogodaka bit će još neki slepac kao što sam ja. Meni je potrebno 13, 13, bre. Još 6 minuta.
Ne, dripci jedni na svom terenu igraju, ne mogu da umuvaju jedan jedini gol. Još jedna stativa. Ja. A za 13, sinko, koliko je to para? Prošle nedelje jedan dobio 650 miliona ova. A? 650 miliona! Šta vam je? Još 4 minuta! Zovi lekara, čoveče! Pozlilo joj! Šta ti bi, mama? Hoćeš da zovem lekare? Popa. Popa? Penal! Za koga penal? Popa! Idi, zovi popa! Ma kako popa? Pa pravoslavno! Svi su u kaznenom prostoru! Brže, pusti me! Pa šta je ovo? Isekli su vam struju! Eno ga, ćale! Šta se dereš, budalo? Tu! Lopovi! Secike se, mangupi, našli ste danas da mi sečete struju! Ako Tuzli padne gol, kupit ću sobstveni agregat, ali ne možete da mi sečete onu stvar! Mogli bi malo više da obratite pažnje na tu vašu stvar. Slušaj vas, žensko dete, molim vas. Kako sve? Žensko dete? Izvinite, znate šta je bilo u Tuzli? U kakvoj Tuzli? A gdje ti tranzistor? Ma zaboravio sam ga u kancelariju. O, pa kako smo od jutros, Pantiću? Vidim, mnogo nam je bolje, a? A možda je vama bolje, meni gore. Pa kako gore, molim vas da vidimo. Pa 37 sa 2, pa to je normalno skoro. A vidim, i lepo sedite. Pa sedim. A kladim se da možete da ustanete. A mogu da ustanem, što da ne mogu da ustanem. Ajde provamo, ajde provamo. Ajde ovako lepo, tako tu. Ej, pa sad prošetajte, budemo da lepo prošetajte. Eto tako vidite. Evo tako. Šta ke nisu malo? Nije važno, zadržite. Sestro, presvucite posteljinu. A vi lepo idite, samo idite, ništa ne brinite. Kuda da idem? Pa kući, mili moji, stabilizovali smo vas. Sestro, dajte mu jednu injekciju za smirenje i jednu za svaki slučaj. I otpusnu listu, da ja potpišem. A vi lepo idite kući, pa onda na posao. Pa zar smem? Pa bez brige, mili moji, paljite, ne smete da pušite, da pijete. Ne dolazi u obzir slano, ljuto, kiselo, slatko. Nema uzrujavanja, nerviranja, sehiracije. Brige ostavite drugima, a ostalo sve po volji, mili moji. Ko je ostalo? Šta ostalo? Ja mogu na posao, ovaj ne može. Pa ovaj više nije ni za što. Ovo izgleda skroz riknuo. Ne zna jadan ni kako se zove, šokirao se. A šta mu je? Pa neverovatno, dobio na sportskoj prognozi svih 13 pogodaka. Dobro jutro. A ne znam čime da vas uslušim. Ne znam ni ja, sve mi je zabranjeno. A naročito da se nerviram. Pa ako je moj sin opet nešto zabrljao, molim vas da me poštedite. Ovo je za nervi odlično. Treba da probate to čeliči. Inače, vaš sin se popravlja. Čak je dobio i jednu trojku, to do duše nije Bog zna šta. Kako da ne, molim vas. Situacija je daj šta daš, samo da nisu goli kečevi i da ne opandrkne. Izvinite. Nego, druže Pantiću, nešto sam drugo hteo da vas... Samo pitajte, samo pitajte. Vi u vašem stanu imate izvesnu žensku osobu. A imam jednog Skota. Molim? Imam, kažem, Skota. Vidite, ja nameravam da nju uzmem. Kako da uzmete? Za ženu. Možda to vama izgleda malo čudno, mislim, ovako iznenada, ali... Ali ja sam je posmatrao, izlazio s njom. Uzmite, molim? Uzmite odmah. Kako da uzmem jednog Skota?
Pa ne, ne, to ja njoj tako tepam, je, znate, Skoč Kotić, moja majka je tepa kučkica od kučke, a sin je tepa Lujkica. Svi kući tepamo, divna žena, ne, divna. Čekajte malo. Šta, zašto se čeka, to nema čekanje, drugi će uzeti ako vi čekate. Prema druže Panticu, ja bi ipak teo malo da razmišljam. Pa nema što, o čemu da razmišljam? Vidite ovaj stan, lep, funkcionalan, komforan, da, ali prazan. Čujete li ovu strašnu tišinu? Meni je potreban drug. A pođe druge i drugaricu od nje nećete naći? U ovakvom stanu i budala može da naći. Tačno. Ali u onih 9 kvadrata može samo civilizovano, skromno i razumno stvoriti. Tačno, tačno. Ona je svaki santimetar mudro iskoristila. Pa tek što je čista, po 2 sata sedi u kupatilu, život bi dala za kupatilu. Znači i vi je cenite. Zašto ne cenim, zašto ne bi cenio? Zato što ona o vama govori loše. Loše? Dosta loše. Ali kad je vi hvalite, druže Panticu, onda to zaista prava osoba. A šta kaže? Kaže divljak. Ju, izvinite. Mislim, kaže, sve kao nešto vam fali, pa ne možete da se skrasite u sobstvenoj koži, koža vam tesna. Pa, nažalost, iz te tesne kože pobeći se ne može. Zamislite, divlji čovjek u tesnoj koži. Kako se ona samo lepo izražava. Jako je lepo, jako lepo. Uzmite je. Uzmite je, uverit ćete se. Divlji čovjek. Pravila, pravila, da bi me udavila, ili kič me savila, iskroz ošašavila, neka grupa pravila, u crno me zavila. Wow. Wow. Ja sam homo sapiens, ja sam biće svesno. Levi žmigavac kad skrećeš u levo, desni žmigavac kad skrećeš u desno. Ima preka grupa pravila. Šta to? Gde si, Pantić, jesi živ? Kaš da častiš, a? Što da častim? Zašto da častim? Pa, čuli smo ono 7 cigli. Pa šta? Ne sam slano, ljuto, slatko, kiselo, žestoko, pa još da častim, pazi, bogati. Za ovog službenika. Pa gde ćete ga ovde? Tako su rekli. Kako rekli? Pa kuda? Pa kako da prođem do... Dole, gore, pa do. A kad doće da izađete, sve to, ali obrnuto. Dobar dan, kolega. Nedeljković. Oliver Nedeljković. Čekajte, pa meni se čini da se mi poznajemo. Zaista? Ne bih rekao. Mora da ste nešto pobrkali. Da. Bože, od ovog čoveka ću da poludi. A tako, dakle, tamo dižete slušalice ovde noge, jel? O čemu se radi, Pantiće? Šta ćete mi raditi? Je li nešto kitno? Ajde, pođite sa mnom. Pođite. Jeste vi zaključili bolovanje, Pantiće? A ti tako diktiraš, a?
Otkad sam mi na ti? Pa danas maš reću na mršu pizdu materinu. Oho! Oho! Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima Šojiću i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju goti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre. Piši. Pišite, piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći, le. Lopovi troce napreduju, a ja sedim u bre, u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam, Pantiću, hteo da budem kapetan Lađe. Na ne. Jeste, Lađe, pa sa belom kapom da plovim Lađom po moru. Ali moja Lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ova jebar mi previše košta nego sve ono je izdrndane mašine u daktilu birovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek guraš prst u uvo kad razgovaraš bolje ga guzni u kurni u dupe. A, tapacirao si i vrate jer da se neće šta mučkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši, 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 piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu, Šojiću. Tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije. Jeste. Pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš dupe, ti sve duplo imaš. Dva stana, dve žene, dve švalerke, dva automobila, dve plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Piši dvoglavi Arapin! Pišem. Pišite, pišite, zbog takvi kao što je on. Moja ćerka ide na konkurs kao u kupleraj, a za mene nema mesta u bolnici. Ja ću da te smestim tamo, Pantiću. To da znaš da ću ja da te smestim tamo. Ma neće moći, neće, jer u bolnicu ne primaju samo sa 13 pogodaka. U kafes, Pantiću! Jer za tebe nije krevet, nego kafes, Pantiću! A za tebe je ćorka, pa da vidimo ko će koga. Ćorka! Za mene ćorka! Bre, čale, baci to, hoćeš da ogluvim. Dobro jutro. Kako je, mama? Biće bolje, biće bolje. Kad će biti bolje? Kad misliš da doneseš novac koji smo dobili? Čekaj, mamo. Pa čekali smo da izađeš iz bolnice, šta sada čekamo? Šta očekuješ? Zašto ne doneseš taj novac? Ma šta očekuješ od tog novca? Šta može da se kupi sa 7-8 miliona? Televizor u boji. A? Televizor u boji, izvikavila se gledajući u ovaj. To što ste vi izrikavili, nije čudo, vreme vam je. Što su meni ruke propale, zglobovi zarđali, to je zato što nema mašinu za pranje sudova. Ima da kupiš tu mašinu, a posle kupuj šta hoćeš. Čale, meni onu polovnu komu da kupiš. Polovnu? Odiš se stara, Čale. Bud zašto. Ja ću posljedit sebi. Što me gledaš tako, svako danas jaše nešto. Jel ti hoćeš nešto polovno, a? Meni je, Čale, sve polovno, ja bi nešto novo da mi kupiš, vidi. Na šta mi liče ovi moji trdež? A ja bez tri cigle ne mogu da nađem posao, jel vama to jasno? Platite vas jedno! Kakve tri cigle? Platite tri cigle! Kakve tri cigle? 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 Dupe vam je zinulo za pare. Samo pare. Daj pare. Evo vam pare. Evo vam pare za vaše mašine. Za vaše televizore. Za vaše Honde. Evo vam pare. Evo vam pare. Na. Za podmićivanja pare. Pare.
Dobro jutro, Duša Panticu. Šta ćete vi u mojoj kući? A pa od juče, ovo je i moja kuća. Otkud sad? Pa to majke ti. Otud, što sam ipak uzeo gospođicu Suzanu. Uz vaš blagoslov mi smo se venčali. Pa ko si uzeo ovdje? Šta ćete ovdje? Ide onaj prazan stan? E pa nije više prazan. Vratili su se vlasnici iz Kanade. A ono nije tvoj stan. Druže Pantiću, pa gdje ste vidjeli profesora da živi u nakon stanu, pa nemojte. O majko ti, tvoj... Druže Pantiću, malo više dostojanstva, molim vas. Pogledajte na što ličite. Bre, gospodine Panac. Ma šta te vidi, čoveče, jer ti misliš da može da se živi u ovoj tarapani? Može. I takako može. Uz dobru organizaciju i disciplinu, sve se može. Sad sam ja na redu. A ja. Vidjet ćete posle, evo, ovdje sve lijepo piše. Raspored korištenja WC-a za manje. Pa pijano gledam, vidjeli smo sve što se vidjeli. Pa jeste. Da, da, da. Prelazi punu liniju, evo ljudi su vidjeli. Jeste, tako je bilo. Da, ja da. Šina! Turčin. A? Turko. Razumete srpski? Razum jezik. Jeste vi svesni šta ste uradili? A? Jeste vi svesni šta ste uradili? A, ne znam, spavao. Odakle dolazite? A? Odakle dolazite? A, Bremen. A, pa naravno, bez odmora. Bez ti svestan da si prešao punu liniju na moju stranu da si mogao da me ubiješ, bre, gazi da nas kopati, šate! Mir, bre. Mir! Izađite. Ne mog. Da jeste li povređeni možda? Razgledne nas na puljuke kod da smo sirotinja raja. Gazi! Obalavio volan od spavanja. Pa što se kačiš na ovakvu mečku kad nemaš para za spavanje? A ja imam novac, kupim sve vas ovdje. Pa kad imaš toliko para što ne spavaš negdje u nekom hotelu kod čovjek, nego da skrljate po drumovima. Pa gdje da nađem turski motlu? Na način možemo doći do pozitivne nule. Predlog je na glasanje, drugovi. Šta je, Pantiću? Imam predlog. Je to ne isti od pre 3 mjeseca? Nije isti. Drugovi, ko najviše gine na našim drumovima? Smirite se, Pantiću. Ma ne mogu da se smirim dok ljudi ginu. Pa šta se vi uzbuđavate? Ginu Englezi, Francuzi, Turci. A, Turci, zašto Turci? Drugovi, Hamburg! Tu seda naš Turčin za volan i vozi. Ovde mu se kunja, ovde drema, ovde knjava za volanom, a kad dođe Surčin, onda Turčin krku prt, kroz crveno u cisternu, u jarak, u drvo, preko pune linije. Ma šta hoćeš ti, Turci, Pantiće? Hoću da i zaustavim direktore Šojiću ovdje i to pre nego što počnu da knjavaju za volanom. Tu! Čime da ih zaustaviš, Pantiću? S toga štapa, jel? Kako čime? S dajrama, sa šalvarama, sa nargilama, turski motel Šojiću! Urmašice, baklava, sogam, dolma, mezeluci i brici, minderluci i orasnice, hoću komad turske da mu pružim, evo tu! Bravo, Pantiću. Krv sam ja drugovi propljuvao dok sam došao na ovu ideju.
A ko će to da plati, tante? Ko je? Pa te nargile. Šojiću, ginu Turci, a ginu i naši. Pa naši će da plati. Piši dva put na nalog. A za kuda? Za Sloveniju. Znate šta mislim? Ovaj, bečka šnica, pariska šnica, italijanska pizza, engleski biftek, svuda je to isto. A u našem hotelu, putnik, on ima da prođe pored janičara koji sa isukanom sabljom stoji na putu i pokazuje pravac. Pokazuje pravac, a tamo prolazi kroz veliki đevrek od kartona. Evo, otprilike, kakvi ovo mali đevrek, prolazi kroz đevrek od kartona i odmah nailazi na ovna nabijenog, na kolac, mislim na ražanj, i tu ga već privlači miris. Znači, izvuci, daj me, kakva bečka šnica, pariška šnica, gluposti, begova čorba, šiš kebab, sogan, dolma, sutlija, šipa, klave, tulumbe, a kad se najede, a mi mu onda udarimo trbušni ples. Jamsta, a on puši nargile i samo se izvrne na jastuke i zahrče. Tri dana i tri noći ima da spava. Verite mi, tri dana i tri noći ima, molim. Sedi. Kad vam kažem, stražarno ima... Pantiću, sedi. Sedi, Pantiću. Neće to budu bakanali. Ma ne. To će bude evropski. Evropski ima da bude. Ovo je, recimo, pevačica. To je stas, to je temperament, to je glas. Moje, ovo pozadi se ne čita, Pantiću. A kakva sad pevačica? Ćuti, Pantiću. A dosta si, pa dosta si govorio. Dalje ću ja da govorim. Ma kuda dalje, Šojiću? Ja se izvinjavam. Izvinjavam se. Ja sam ovlašćeno lice, Pantiću. A šta sam ja? Ti si budala, Pantiću, i bolje da ćutiš, jer stalno pričaš o Turci. A o čemu drugo da pričam? Niti ljudi u Tursku, Pantiću. Oni hoće u Evropu. A ti vučeš nazad. I kako te gleda ono, gospodin? Mene. Tebe gleda, bre. Mene gleda kao ovlašćeno lice. Tebe gleda kao budalu. I bolje da prestaneš više da pričaš o naticanju od onog ovna na kolac i od ono isukivanje sablje. Nismo došli ovde da plašimo ljude. Nego da im uvališ svoju švalerku. Pantiću, hoće da popaseš jednu disciplinsku komisiju kad se vratimo. Možeš da mi pljuneš pod prozor, Šojiću. A na taj prozor će budu rešetci, Pantiću. Ti meni pretiš sa rešetkama, pa da nije mene i moga motela. Mogao bih odmah da pakuješ ćebe. Ja ćebe, Pantiću. Ti ćebe. I kozen tregere, jer će kajiš odmah da ti oduzmu čim uđeš u prdekanu. E, stu prdekanu. Isti tregeri, pred disciplinsku komisiju će vidiš. U pitanju je ugled od preduzeća. Konsultacije, male. Thank you.
Pa šta ćeš gledati, Pante Spantiće? Ajde, leži neko, krenat ćete. Svajko, češ. Joj, osvetljiv si ko nosorog. Te čovjek metne, odmah zaspiš ko stok. Anđele. Pa kakav anđele? Šojiću, probudi se i prestani da hrčeš. Stružeš briku da si progutao cirkular. Donji ga zvog šajdi, onda se ne čudi. Šta je s tebe, Pantiću? Šta ćeš ti u moj krevet? Imaš ti svoj krevet. Hrčeš, ne mogu da spavam. Ako patiš od nesanice, Pantiću, koju moju djoku uzimaš spavaća kola? Pa hrčeš, Šojiću! Ja hrčem. To ćeš ti da pardoniraš, pa Pantiću. Pa celu noć te sterišeš. Pa to je neverovatno i nečuveno. U životu nisam čuo bre da tako neko hrče. Pantiću, vrlo sam iznenađen s to tvoje ponašanje. Pantiću, ako patiš od nesanicu, uzmi pa piši izveštaj radničkom savetu. Bolje to nego da švrćkaš po tuđi kreveti. Objasni ljudima u radnički savet kako si upropastio sastanak sa slovenačkim partnerom. Ja upropastio. Djevre kod kartona. Ja upropastio. Ovce na kolo. A šta si ti radio? Vodio sam ih na večeru, Pantiću. Koju ću tebi da odbijem od plate? Meni da odbiješ od plate. Meni da odbiješ od plate. Pantiću, smesta da si presto s to ripanje. Smesta da si presto s ripanje po kupeju. Skoro ću bre upropastiš ova spavaća kola. Vi me možda ne poznajete, ja sam Dimitrije Pantić, onaj koji vam je polomio rebra. Ovo je za vas. Da se osjećate kao kod kući. Vrlo ljubazno. Poznati smo po tome. A, tamo na putu ste mi svašta rekli. Pa tamo smo takvi, mislim, za volano, znate, hoćemo da opsujemo, da pljunemo čovjeka u lice, da potegnemo korblu, ali kad ste već osakaćeni, onda smo vrlo ljubazni. Služite se, odlučite se. Vrlo ljubazno od vas. Znate, šteta što moj motel nije gotov, pa ne, biste vi ležali ovdje, rasti. Nego tamo kod mene na Minderlucima, dvojica bi vas ovako ladila lepezama, mislim, palmama. Kakav motel? Turski, pravi turski motel. A date ono, pusto tursko. Šta ja vama pričam. Ovdje mi je elaborašt, ako hoćete, možete da ga pogledate, tu je sve. S te strane me boli. Sad, a sa one strane vas ne boli? Mm-mm. Znate kako, zamislili smo ulaz pored Janičara, ovako sa isukanom sabljom Dimiskijom, pa kroz veliki djevre kod kartona, pravo na kolac, mislim na ovna, nabijenog na kolac, na ovaj, na ražanj. A kad će to biti? E, kad će biti, kod nas se nikad ne zna kad će biti, ali, znate kako je, fali malo para. Ali jedan dobar devizni špric i da se uleti u finiš. Kolike pare? Otpada. Pošto ste zakasnili, Pantiću, izvestit ću vas da radnički savet smatra da je vaš predlog prevaziđen. A zašto? Nema para, Pantiću.
Šta je pa to? Pare, Šojiću. Kaki pare? Strane. Devize. Od kog devize? Od Kajgani Mustafe iz Istanbula, Turska. A ko ti je pa taj? Vlasnik lanaca motela po čitavo Evropi, a od danas investitor i moga projekta. Gde ga nađe? Gde ga nađe? Na ulici, Šojiću! Pun svet investitora, samo se treba sudariti s njima. Raba! Oh. Ja sam. Oh. Vidim, bolje vam je, a? A, odlično, odlično. Izvinite, ja sam malo požurio, ovde su svi nacrti i predračuni. Aha. A da, da, pređemo u separe. U separe. Sve po starim cenama, a ukalkulisana je inflacija za sledeće tri meseca. Pretpostavljam da su tri meseca dovoljna da se isfinaliziraju radovi, naravno, a ako bi se odmah počelo. A da dođete vi večeras kod men u sobu, pa da u miru sve to prepogledamo i dogovorimo, i da slavimo uz šampanjac i kavijarac. Ovo su vam građevinski radovi, ovo su zidarski radovi, ovo su završni radovi, ovo su ukrasni radovi, ovo su poreski troškovi. Gospod Pančić. Jao, nemojte tu gađu, sad sam ustao. Za moto, sve u redu. Imate moj da. Hvala vam, vrlo ste ljubazni. Za vas sve, gospodine. I da zalijemo. Da zalijemo za našeg janičara. Samo skreće. Skreće putnike. E pa, ovo je što kažu naši živeli. Živeli. I da se zagrlimo. I da se poljubimo. Pa može i to. Ajde. Druže, kaj ga na? Samo s teba! Da se ljubim! Zgoli, duje, sinčinu! Šta hoćeš od mene? Popusti me! Petrčino, jedno! Da ljubim! Tvoju barabsku! Mene si našao! Ma ti misli da će... Panti da da dupe za moće! Da ljubim, panti! Da ljubim, koga da ljubiš? Pa ti misli da će... Šta ti? U pomoć, jel? E, neće moći! Neće moći! Neće moći! Ne njega! To je gost! Ovo gost! Druže, druže, molim vas, druže, zašto? Molim vas, pođite. Da molim vas, zašto, druže? Thank you.